s vama je Jovan i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. I da, danas smo sami, kao što vidite, nema one sada družine, Lazara ni Đoleta, ali kako to veze ima, mi ćemo danas igrati sami, znači sve završavamo dalje, da Đoletov server je, kao što svi znate. I kako se zove, što se vam kažem, da, on sa Slavo dobio je psa, kućnog ljubimca i sada je više sa njim nego što igra Minecraft i bit će slabije klipova stiče na našem serveru, tako da ako bude klip bude, ako ne bude nemojte reći da ne pišete oko toga. Ne zato što, ne kažem to zato što me smarate, nego zato što kako zove, bez veze pišete, ja vam kažem, naprimjer, to. A na vama se ako uživate u klipu i to je to. Evo ovako. Šta bi to mi mogli da uradimo? Ovdje ćemo probati drveta, mislim da je 10 dovoljno za početak. Da. Stavimo da imam crafting table. Ovako. Prvo ćemo napraviti jedan mač, treba će nam mač za samodrona životinjica. Kažem se nema životinja, nego... Da, pišite da li da snimam stranded, kako se kaže, standard deep, kako se kaže, stranded, nebitno. Ispravite me ako sam nešto loše rekao. Znači, slična igrica Minecraftu, pišite ko će, da li biste htjeli da je igram. I to je to. Ovako zapravo neka tu, ovo je sada najvažnije. I lopata je bitna, jebote. Lopata je bitna. Eto. Ajmo mi ljudi sada da krenemo odmah u rudnik. Da u potrazi, ja malo brkam to je bio. Ja. Da li ja ono vidim? Da li vi ono vidite? To je sreća. Znači, potrebno su nam onda samo ovce. To je to. Ajmo brže tamo, znači, to, ono može samo meni se desiti. Selo da nađem. Evo, ako sam mi učinila gdje smo kravu, možda, ali sve ću vidjeti da svi objerimo nešto hrane. I da, polako se krećem kod 20 subscribera, još samo 4. I to je to. Evo sad ću njemu da li ovi seljačina ovdje ima nešto. Da. Zašto bi išao u rud? Evo mogu i nether portal da napravim uskoro. Imam i hrane. Samo najvažnije nešto. A to je nemam bune. Sve sam našao, samo ovo ne više. Gledano, imamo grudni mač. Čekaj. Zapravo ovo ti da vam uzmem. Znači, zašto bi se mušli kad već sve odmano? Sam skrenula da vidim gdje bi je to moglo da napravim rodnik. Evo zapravo ovdje bi bilo odlično. I, znate, morat ću malo se svaramo, bar 3-4 epizode, ali šta se radi? Trgamo, prvo da tražimo rude. Vidite kako se zbunio nešto, danas sam skroz budalac, da. I ajmo da vidimo da li ćemo nešto naći više pola sata kopamo. I pola minuta. A baš prigore. Idemo mi dole, ne Jovane, konju mentolu jedan čisti. Ovako. Hajmo sada mi dole. Jaj, vrati, šta sam uradio, ovo mogu samo ja. Nema veze nekako,
Ovako. Evo ovdje bi trebalo da nađemo uglja više. Sada ćemo ovako. Ne, sad ću ići gore da napravim ono kako se zove napravim bolji ovaj ekran i da se ne zazaniš pola sata. Da to ima. Imamo, taman, super. Imamo tu dovoljno. Ajmo mi malo u rudnik, gdje mu se dole dešava. Da, čujete nešto u pozadini, to su moji roditelji. Oni su muzičari. I voli da peva. Kako se da brzo ide sad. Ja malo kopamo ovamo i u potrazi za rudama. Sada trenutno imamo samo kolom. I ugljem, kako hoćete. Znači samo da nađemo to i poslije ćemo sve raditi. Da, ako me pitu koja je verzija 1.8.7, imam sve verzije. Još kad bi ja nešto vidio tu je. Ništa, trudit ćemo se da kopamo malo, ali ipak da nađemo kola. Ništa ljudi, ajmo izaći ćemo mi gore. Probat ćemo na nekim uzvišenjima da nađemo kako se zove, na primjer, kola. Ja mislim da vidite, eno ga, super, kao da je znao. Tu stoji. Super ljudi, znači jedan osnovni problem smo rešili. To je to. Daj mi kjevičku, ljudi. I da, bili su to moji roditelji. Moram da učim znati kako je, znači izvršila sve slično malo tromesečije. Tako da vidite. Tako, super. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno za početak. Malo sam gladan. A ja neću da bez veze kako se zove da vam gladan. Već pazim sve. Ajde mogu dalje da kopamo. Treba će nam dosta kola. I kako da prekinem ću epizodu kada pa... Sada ću prekinem epizodu zapravo. I ljudi, mislim šta reći, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Pozdravljam vas Serbian Brother ili Golden Gamer. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ali tada, like, share, subscribe ako vam se svidio klip. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ali tada, čao!